haos između reality Cimera, učesnik elite Marko Njušović, Janjuš ušao u sukup sa Cimerom Urošem Stanićem. Naime, Janjuš i Uroš zamerio što svuda baca garderobu, kako ga je u šali uvredio, rekao mu je da to može da radi samo njegova majka kod kuće. Janjuš je mnogo sjaljka, svuda bacaš stvari, nisi se promenio, skoro su ti još neki pričali da to treba da promeniš, nije mi jasno gde je problem, ne ponaša se kao da si neki gadan čovek, rekao je Uroš, a Janjuš se nadovezao, ej ti mali da skratiš jezik, mene samo majka može da vređe, a ti mi nisi niko i ništa ode, gotivim te, ali nemoj da prelaziš granicu, mnogi testiraju moje strpljenje, ali to ne treba da radite.